Različite su i okolnosti danas i onda kada su bile. Zaista tada nije bilo toliko razmišljanja, zato što nije bilo mnogo izbora. To je ono što mi zovemo preduzetništvo iz nužde, a ne iz izbora. I s te strane je bilo, da kažem, pod navodnicima lakše da se odlučite za tako nešto. Danas je opet s druge strane lakše odlučiti se za tako nešto, jer ipak se zna šta je preduzetništvo, zna se i šta je žensko preduzetništvo. Postoje razne stimulansi za otvaranje firmi, postoje mentorski projekti, programi gde možete da naiđete na neku toplu reč, podršku i tako dalje, ali opet s druge strane konkurencija je ogromna, tržište je teško, takođe su krize u svetu sada, tad je bila kriza samo u Jugoslaviji, a sada je kriza u celom svetu. Tako da je, vrlo je različito i svaki moment donosi svoje nešto. Ali ako gledamo, ako pričamo o tome šta prolazi kroz glavu u momentima kada se odlučujete i razmišljate o tome, to je uvek isto. To je uvek isto, bez obzira na ono s polja, što se dešava i to je, po meni, vi morate da imate neku dozu te, što ja zovem, radoznalosti. Da želite da napravite nešto novo, da upoznate nešto novo, da promenite zanimanje, recimo, to je nešto što jako preporučujem svakome ko je nezadovoljan svojim poslom, ko ostane bez posla i tako da ne treba se vezivati za jedno, treba učiti. Sada internet donosi zaista velike mogućnosti da spoznate nove stvari. Ono što zovemo IT sektor, to su sada u suštini toliko puno novih zanimanja gde svako može da pronađe sebe. I da se razmisli, da se prihvati izazov, Naravno, postoje i neuspešne priče, postoje i momenti kada neko ne uspe da to ostvari, ali većina njih koja su stvarno želela i stvarno duboko razmislila da baš to hoće i to hoće da ostvare, ti uspeju. Stvarno je bilo romantično, puni entuzijazma smo krenuli u ostvarivanje toga i naravno naišli na sve moguće prepreke koje preduzetništvo donosi. Ja mislim da skoro niko nije prošao bez tih prepreka. Neko to shvati malo tragičnije, neko shvati malo drugačije. A vi? Negde na sredini. Uvijek sam bila neka takva osoba koja je gledala da ipak realno gleda na stvari, ali da sebe osvesti da ne bude previše romantična, nego da ipak rešava probleme, da sagledava šta je rešenje, šta mogu sutra da uradim. Ako danas se nađem pred zidom, da ostavim ipak za sutra da razmislim još jedanput i da prođem kroz sve to još jedanput. A iz te ondašnje vizure, jeste mogli da pretpostavite u kom pravcu i koliko će se uspešno razviti firma koju ste osnivali? Nisam mogla pravac da pretpostavim, jer je to došlo nekako potpuno sa trendovima u svetu, ali sam uvijek želela da uspem. Dobro. To je bio... To je dobra motivacijna poruka. Šta je dovoljno želja za uspehom? Želja za uspehom, naravno, ali dobro, nije baš to tako suviše široko reći samo želja za uspehom, nego je želja da se dokažeš da stvoriš nešto novo. Pa kad sam otišla u penziju, najedanput vrlo brzo sam se okrenula oko sebe, dosta sam se tada posvetila udruženju, jer sam imala više vremena, ali sam se onda najedanput osvrnula oko sebe i shvatila da imam porodičnu firmu koju je moj suprug je osnovao, tu ordinaciju, znači 33 godine ona postoji. Ja sam najedanput se osvestila da tu ima toliko posla za mene, da to stomatolozi nisu svesni koliko ima menadžerskog posla u zdravstvu. I onda sam krenula da, pošto je tada prešlo na sina, da njega podučavam malo menadžmentu i onda naravno on je rekao, mama, ja hoću magisterijum, ja hoću doktorat, ja hoću specijalizaciju, samo ti radi, nema problema. I onda sam najedanput našla u stvari opet lepšu stranu cele te priče, da vi s jedne strane pomažete sinu, razvijate porodični posao, ali ono što je još lepše, primenjujete svoje iskustvo. Jer ja to iskustvo sam dajem na raspolaganje svakoj članici u udruženju poslovnih žena, a sad najedanput još sam shvatila da ja to mogu i kod kuće da radim. I onda sam krenula u suštini najviše na marketing, koji nikad u životu nisam radila. Njega sam savladala koliko toliko. Naravno, digitalni marketing, jer to je bio tada baš početak svega, predno 10 godina. Društvene mreže, razni
Google, razni oglašivači i tako dalje. Tako da ja se bavim i time, ali imam izlaznu strategiju.